rekla, usreću ti se u život. Ja kažem, već jesi, šta dalje? Ne znam više što da ti kažem. Ne, zato što je njoj trip, sad razumeš, zato što, zašto ja sad ne uplićem tu, ne trčim, znaš, i sad kako, i kako se ja kao ne nerviram, ono, zašto ja ne pizdim, zašto ja ne lomim, zašto ja ne divljam sad? Vratit ću te ja na fabrička podešavanja, kažem. Moje fabrička podešavanja su da se ja nerviram, da bacam, da lomim, da divljam, da jurim, da je cimam. To je, kapiraš? Da. Vidjet ćete vi za nedelju dana pravo njegove lice. Dođe ovde priča ljudima. Kaže, on je 4 meseca vežbu napolju reality. Ja sam vežbu reality napolju. Da. Frate, mili. Kakav reality. Te, bravo. Vežbu reality 4 meseca. Kako se to vežbu reality? Daj da vežbam ja. Pa ne, kao sedim. Gledam, aha, vidi ovo sad ovo, aha, ja ću ovo sad uradim, da bi ovo, znaš što mi izjavila? Ovo je najjače izjavila, ne, slušaj, ovo je pobjeda. Šta? Kako pljuješ čorbu Vuka, ovo ono, a ne pljuješ Mateju? Kažem, Mateja mi gotivac. Gotivan lik, do jaja, ponaša se super, prema meni dobar, ja prema njemu, ali ne lažno, nego znaš ono, ja s čovjekom nemam problem. Mateja, bre, normalan dačko, njega bre boli uvijek. Ne, dotik, i što bi ja imao problem, Mateja? Dino, tu, brate, ta ekipa, gotivni, brate, skroz je... Pa, u vašem tom odnosu, niko nije kriv, sem tebe i nje, za neke stvari. Ne možeš biti kriv od treće lice. To ti kaže, i ona meni kaže, ti si dobar sa Matojom, ne pljuješ ga da ja ne bi, kako je rekla, pravila tebi. Kažem, ne, nego mi gotivan lik, ti si uzao psa da bi manipulisao sa mnom. Ne, nego si ostavila psa nekom liku koji ga bacio negde, brate, u pičkovac. Pa ti znaš. Pa, brate, mili, sve što uradim, ona njenu teoriju, da ja tu nešto, tu tamo njoj, odavde pa odavde. Ti si dobar s Matejom, kao da bi... Ne pljuješ ga da ja ne bi, kako mi objasnila? Ne znam ni da ti objasnim. Ja ne verujem, i to dok spavam juče, budi me, vuče me za uši i to, i priča mi te stvari, kljuca mi nad glavom. A šta ti planiraš sad? Sad? Ništa, tu sam, brate, da zaradim svoje pare, da učestvujem u programu. A šta ćeš da radiš ti kad ti sad opet, ako nekako čekaj, ti opet ne budu da spavaju kao to? Šta radiš? Eto, opet ću da teram, i ona će opet da me maltretira po par dana, ne spavim. Ona će 2 dana da ćuti da bit će totalni ignor između nas dvoje, ona. Znaš, i onda će opet nešto da izmisli, bit će neko pitanje i nešto, ja ću naravno da pričam šta je istina, uvek. Ali ti misliš da će ona tebi da zameri neke stvari, na primjer, ovde? Sve će da mi zamiri. Pazi ovu situaciju. Evo ga, ja se kladim ti mogu, znači. Ti sad, na primjer, evo, ne znam, dajem banalan primjer, ne znam s kim se ti biže s ovom Nevenom. Nevenom, da. Da. Ti izuzmeš s Nevenom 2 dana da blejiš. Skandal. Skandal. Pa čula si juče za stolom, šta je? A onda kaže da te ne voli. Pa što radi onda to? Ne voli ona mene. Kako ti ne kapir? Ali šta je to? Brate, to je... Ja ne mogu to da definišem u njoj. Ne voli me. Ali ne može on ni sa kim, on je bio sa mnom, ne, ja ću da umrem ovde, šta treba. Prvo, govoriš, ne voliš me. Nismo zajedno. Napušavaš me, pljuješ me sve. Ja imam pravo, bre, da radim šta hoću, da budem s kim hoću, ako hoću. Naravno, nimaš. Razumem. Je lepo napolje? Sad ću. Ovo, kapiraš? Što imam pravo to? A ja znam, pa ovu devojku već je napušavala preksinoć. Da. Jesi bila to? Čuo sam, da, pa ona spava pred mene. Kurvetino, raspala, jebem ti usta, hoćeš pičku da ti polomim sada. Šta, ko ti bi dao za pravo se ložiš na njega, to kaže devojci. Zaborila se. Ne, nego kapiraš koji fazu? Znam. A onda ne volim ti... Nešto, kurvetine. Dejan, kao Dejan, da baci tebi meni nešto, ne znam šta je, zvao nas, mi mu rekli, odgovarila. I prosite da je kao kurvetine jedne. Bože, kako. Ne, te bre, hoću da vam objasnim da... Kao da se ti ništa ne pitaš. Ne, ja ne mogu, ja znam da neću imati svoj mir ovde. Ali ja ni jedna sekunda, niti ću da se deram na nju, niti ću da joj vrištim nešto, niti ću da je maltretiram, ništa. Ništa, ja vodim svoje. Na tebi je, da li ćeš ti da budeš dobro samo... Ali nema tako da prsnaš ti, da ćutiš, kada ti se dera, izderi se, jebo. Neću, bre, kako da vam objasnim? Ne zanima me dranje, klanje, ljudi, imam svoje... Dobro, ali kad ti dođi do te tačke, nemoj da trpiš u sebi, gutaš u sebi, pa da dođeš i da udaraš glavu. Ja ne kažem, ja ću s ljudima, verovatno, i da se svađamo oko ovog, onog, oko nečega. Nema tu, kapiraš?
Namerno me bode da me iziritira. Ne može. Sve, evo, pokušala je juče ceo dan i ništa nije izvukla iz mene, ništa loše. Ne može. Crni šaki, samo haos. A ja ću da gledam s kim hoću, se družim s kim hoću, no, kad no. Ja hoću. I Anu, Božan. A to, mama, kustaneš i kažeš. Ti meni ne moraš da braniš šta ću ja da radim s kim. Ali on ćuti, on ćuti za stolom kod ona to priča. A ne smije da radi. A on ima, on kao da ima neki strah od nje. Najbolje da se plazi. Nemam ja strah od nje, nego neku skandala. Ne, nego od toga da se ona ne razočara. Da se ona ne našla. Ali ne znam da li radi sve. Da ne pomisli kao, jao Bože, jao ša, brate. Evo, šta da se ne razočuje? Ti čim ne ustaneš, čekaj da ti kažem. Ne može Marijana da priča. Stani samo da kažem. Ti čim ne ustaneš i ne kažeš, kako se zove, e, ja mogu da se družim s kim hoću, ja mogu ovo, ja mogu ono. E, ti čim ustaneš i kažeš što ti, ne, čim ustane i kaže mogu, onda, brate, stvarno to misli. A sve dok ćutiš, ti njoj daješ odobrenje za to i kao joj, kao po njoj može stalo za mene. Dobro, okej. Tako kad gledaš upravo si. Pa jeste. Ali ja te kažem zašto ne ustanem i to ne kažem, što ne želim skandala. Evo ti pitaj Nevenu šta sam joj rekao. Ja kažem, Nevenu mi plemo, bez obzira na sve. Ona kaže, ne, s tobom je rizično, brate, družiti se, neću problema. Razumiješ? A zato što ne ustaneš da kažu, prema da. To, prvo, evo, na primjer, prema Neveni, a i sad nabroja, Alex, Marijani, meni, prema nama treba da ispadneš fjeri, da ustaneš da kažeš ne. A. Jer ona će sutra, razumeš, da napadne neko od nas, mene boli kurac, meni nije problem taran i njima isto, mogu da se bijem do prek sutra, ne staro nego s bilo kim. Nas stavljaš u situaciju tipa da ona na nas krene, jer si ti, Bože moj, dok je ona to pričala, ću to i potvrđivo njenu priču. Upravo. I ostaviš prostora da ona može na nas. Ne može Marijana da ustane za stolom i da kaže, vidi, ja sam sa Anom u tajnoj vezi, ne može niko da joj priđe. Jako smatram da to nije tako, što je malo devojko s tim ona druži se. Nemam ja, kapiraš, ja da je to tako, ja bi sad izbjegavao vas, brate, ja... Znam, prošle godine u paljač ne sme čovjek da mi da... Ovako da sednem ovde i da ti meni tražiš cigaru, u paljač, ja ovako, gledaj ovo. Čujte, možeš da mi daš upaljač, ja ne znam šta da ti kažem, jer ako ti dajem upaljač i kamera snimi sad mene, da ja tebi dajem upaljač i to da se pusti tamo, ja sam najebo, ne najebo, najebo, razumiješ? Da, ali... Milica, sveća se kemu, imaš cigaru i ovako, otvaram dajem cigaru i ona tam, skandal. Zato moraš da staneš i da staneš odbranu prvo sebi. Mene nema, mislim, ja nema čega da se branim, niti može nešto da mi uradi Tara ili bilo ko drugi, ne pričam ti to iz razloga što se mi plašimo i o, Tara će nešto. Nego zbog sebe prvo treba da ustaneš da kaš, alo, ja nisam tvoje vlasništvo. Tako da je vetor u leđa, ti mi što da, ja nisam tvoje vlasništvo, bre, mi nismo više zajedno, uvijek odjebi od mene, ne imam pravo da radim šta hoću. Ona se mužila, prvo sam dobro, nisam od djeva, nešto mu je zamerala kad se drugi. Ma, ni prvo je bilo kad je ušla. Tek kad je ušla, ja sam sećaš se, bila sa Matejem ovako, bio mi je Mateja, mi je bio sin, Dejan mi je bio sin i Fran mi je bio sin. Ja sam im tu kuvala da jedu, sprdala se tu, zebavala. Dolazi, ne znamo se, znači da je prvi put, čao, ja sam Tara, čao, ja sam Ana. Ona se izružila sa mnom, posle dva dana, nemoj molim te Matej da pereš stvari, nemoj molim te s Matejom da bleš, nemoj molim te Mateju da ljubiš, nemoj da se grliš sa Matejom, nemoj Matej da uzimaš maskicu za oči, pošto smo se dogovarali Mateja ne može u popodne kad je on dan. Da, meni, to jest on uzme, znam, ujutru... Znam, posle je bio čorba, pa onda... Pa ujutru uzme, da, nemoj to, ja sve to, ajde, razumeš, meni se Matej ne sviđa... Pobranila čorbi pa... da se druži sa mnom. Čekaj sekundu, polako dok dođem do čorbe, ima tu dosta. Ajde, razumeš, ne znam, devojko, ajde, ispoštovi će znači to voli tog čoveka, šta god bilo, kako bilo, nema veze. I Matej je čak to primetio, se ja udaljila od njega. I on posle rekao, dolazi priča s Dejanom, mi svi to oko njega, nja, ja, Sandra, ona, ovo, ono. Ona, kako on upuši, ona za njim, on tamo, ona za njim, ona krevete, ona za njim. Da priča je zaljubljena u njega, on je... Pa jeste bila zaljubljena. Jeste bila zaljubljena, možda mi kaže pošto će... Dobro, da, jaka je reč zaljubljena, ali sviđaju se jeste, znači to ne može nikom da kaže, ja sam sviđa da je. Ja sam, jesi gledala ti napolje, jesi videla, svi znamo, svi su komentarisali, vidi si, ja nikad, ja kažem, para. Šta se dešava sledeće? Gleda se reality, milioni gledaju i gledaš ovako na ekranu, vidiš. Rekla da je gospodin savršen. Ispljivo Dejan, odreče se Dejan i mene i nje i Frana i sve, svih živih, ulazi čorba. Ona pa se, i da, čorba je ušao, mi smo se tu odmah zgotivili, krenuli da blivimo se, zadamo i posle dva dana čorba sedi kod mene na krevetu i kod Marijane. Ko je još bio s nama Marijana, još jedna osoba je bila? Ne. Sanja, da li? Ili Mima? Ne, Mima je bila.
I sedimo na krevetu i ja i Marijana stvarno, bukvalno od početka realitija, kad god se zablejimo tako nešto, naša konverzacija, daj ubacite nam neke frajere, daj dosadujem, daj da se sprdamo, daj da se zezamo. Tara koja leži preko puta u krevetu. Tara koja leži preko puta u krevetu i ja i Marijana se sprdamo i kažemo, daj ubacite nam frajera, da se grlim s nekim dosadnom i ljudi više koji vam je kurac. Tara koja ustaje iz polusna, tek što ustala iz nesvesti. Ne brini se kao da će ti moj bivši dečko da mu ispušiš kurac. Kao ti meni to. Za jeku? Da, da, kao da će ti kao moj bivši dečko, neko ja biram kome ću da pušim kurac i kada ću da pušim kurac, neće Tara da mi kaže kome ću i kada da pušim kurac. Više mi je prekipala kako ko uđu u kuću, kako ko ona, ne to je moje, ne, ja sam bila s njim, ne, voli me bre kurac, voli me blejmski moć. Ovde je svako bio sa svakim, svako je bivši dečko i ne može niko da blej, pa brate, ne može niko ni sa kim da se druži, si su bivši jebote. Ja to izginem s njom i ona meni tu kao nešto, fazon, ti ako si moja drugarica, ne možeš da blejiš s njim, ne možeš onako, da mogu da blejim sa njim, da blejeću sa njim, jer druže tebi svako ko je ovde, to je tvoj, Đedović priča sa Anđelom, ona Đedović sa druku, ne možeš da pričaš s njom, ne možeš da pričaš, ti si moj drug, nisi njen, ne možeš da pričaš s njom. I ja rekao, važi, rekao, i ona kao, ako si moja drugarica, ne možeš da blejiš, rekao, ne, nisam tvoja drugarica, blejeću s njim. I ja i ona tu prekinemo kontakt, ona misla će, aha, dobro, Tara stanje, dokle više, dobro, Tara stanje. I nismo pričali dve, tri nedelje, sigurno uopšte. I onda je ona meni došla, i sad sam ja na drugoj vizi. Ne, izazov vizi mi se obratila i tako smo mogu da radim šta hoću. Druže. Mogu šta hoću, šta poželim mogu da radim. I družit ću se s kim ja hoću i kad ja hoću. Evo, Saki je takva legenda, ti si takva legenda. Sad ša ne kreni Saki. Ho, jo, izaći ćete na nosilima. Važi, aj da vidi. Pritom se ošte ne može s čovekom, ništa, znači, apsolutno. Znači, se baš svađala ona i ja. U jednom priliku nešto, ona je dovela me napale, ona uzela šepu, gađala me sa šepom i sa nožem. Ne, ali ovo stvarno, ne možeš ovo ono, ajde da vidim koja će da mu priđe. Daj, bre, znaš kako god sam prvo. Prvo, gle koji fazon, ja stvarno nisam u fazonu. Znam čoveka sa 6-7 godina, da, ali ja i da jesam. Duže njega nego tata, tamo sam ovdje upoznala njega do 6 godina. Ali ja i da jesam u fazonu, brate, da si mogu. Veruj mi, uopšte mi nije, kako da ti objasnim, ali ti imaš pravo na to. Ne, ja ti kažem, ja i napolju, toliko žena, toliko svega, nisam u fazonu da imam nekog, kapiraš šta, kako da ti objasnim. Pa normalno u tom stanju, ali sve i da jesi imaš pravo na to, ti ona dala to pravo jer se muvala sa Mateom, to jest muvala Mateu, pa Dejana, pa Čorbu. Pritom sa čovjekom s kojim 80% svađa, koji je prouzrokovao 80% svađa, ti se s njim, brate, sližeš tu i blejiš sa Čorbom. Znači, po ceo dan je to. Ti meni apsolutno nemaš pravo da zameraš. Znači, onda si propratio to sa Čorbom? Jebote, kako nisam propratio, čim je ušao nešto šapno, ova mene počela na pol šala. Odmah. Mislim, i kao drugar ovo ono. To ti je kao da, na primjer, uđe neko, mada niko moj ili neko se nije mešao tu vezu, ali uđe neko koji je prouzrokovao, ne znam, 80% svađa između nas dvoje, i sad ja blejim s tom uzim. Pritom, ne može da bude... Ja, na primjer, ne bi. Ali imao bi apsolutno ja pravo, pošto ti to radiš. A šta bi se desilo, na primjer, da je Čorba ostao i da si ti ušao? S kim bi ona blejala? Nijem normalno. Ali vidi, ne može da mi bude drug osoba za koju kažem da imam tri zlatne ribice, moja želja bi bila da mi Čorba da ponovo šansu, budemo zajedno. Ne može da bude drug. E, ali imam. Ja to tako gledam. Ja ne mogu, sad da mi se sviđa Sale Glumac, ja ne mogu da blejem s njim da mi on bude drug. Jer to meni sviđa. Kako? Ja ne mogu, to je ono.